Eno ti zastava. Što ne odrlo? Prisutna je organizacija Bunt prava Jagodina sa prijateljima. Dakle, okupili smo se ovde da bi obeležili Dan primirja u Prvom svetskom ratu, odnosno, što mi volimo da kažemo, Dan pobede. I da još jednom, naravno, odamo počast našim precima. Dobro, da nešto kažemo i o značaju ovog današnjeg. Jedan od najznačajnijih datuma u našoj istoriji, veličanstven Dan pobede, na koji dan smo mi izašli kao pobednička vojska iz Prvog svjetskog rata. U kom ratu smo dali ogromne žrtve i taj dan treba ovako obeležavati, što nažalost naša država i ne čini na jedan prikladan način. Kad pucaš ovdje gore, da. Onako, mislim, tečo možda stižeš da vidiš da...